Dobroveče, dobrodošli u šou Se nastavlja. Prava je retkost na našoj javnoj sceni izdvojiti pevačicu koja ima sjajan vokal, uspešnu karijeru, a da za sebe gotovo nema ni jedan skandal. Na njenim nastupima se spaja nespojivo. Slavi se ljubav, ali se i plače. Žena za koju kažu da ima sjajan glas na domaćoj sceni, a ona je Slađa Allegro. Dobroveče, Slađo. Evo, polako. Dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, bolje te našla. Izvoli, smesti se. Hvala lepo. Ja ću kao prava žena u godinama da stavim ovaj jastučić iza ovde. Što? Pa, tako lakše. Pa nisi u godinama, ali su u najboljim godinama sada. Pa, dobro, jesu. Neću da se bunim, ovaj šalu na stranu. Dobre su, ja ne bih ništa menjala, ne bih nazad, a ne bih previše ni napred, iskreno. Evo, korona je prošla, već da kažemo, to nam je prošlost. Jesi neko u taj sistem pevača vratio najnormalniji, da kažemo, nastup i sve se neko vratilo u svoje ono staro vreme pre korone ili nije još? Jeste, vratio se broj nastupa, da kažem, obzirom da, eto, koliko dugo niko nije radio. Ali u principu moram da priznam da nisu stvari baš kao što su nekada bile, iskreno. Nedostatak novca, tako mi se bar čini. Generalno manje ljudi na nastupima. Ne mislim sad kod nekog konkretno, nego prosto mislim da ljudi manje izlaze. Nekada su nam radni, da kažem, dani bili i petak, i subota, i nedelja, i nekada četvrtak. Sada je taj petak generalno sve slabiji kao dan kada se izlazi. Ali u principu i dalje postoje oni koji ne daju ništa samo da bude žurka i da bude što bolji provod. Da kucnem u drvo, dobro je. Što se mene lično tiče, ja se nikada ne bunim i kad ima manje i kad ima više, bitno je da se radi i da se uživa u tome čime se bavite. Ja zaista sam neko ko maksimalno uživa u svom pozivu. Trudim se da od toga izvučem maksimum, a zapravo ne mislim na financije, nego mislim na ljude, na lepu energiju. A sad ono što je bilo nekada ne ponovilo se svakako, ali eto, mislim, generalno svi trudimo da i mi izvođači i, ja mislim, publika, da prosto taj period negde stvarno bude onako totalno zaboravljen, ako je to moguće. Tako je. A kada bih, na primjer, poradio koncerte tipa pre 20-30 godina i sada neko se ljudi pre mnogo bolje provodili nego danas, mnogo vaštrenije, nije bilo telefona, snimanja. Zato što danas, svega ima previše. Nekada si morao da sačekaš nekog izvođača da čuješ i vidiš neki veliki koncert, pa tu je bilo nekoliko pevača uzastopno za veče. To se stvarno čekalo nekako, prosto ni televizija nije bila kao što je danas. A sada je sve na izvolite, počeš i od društvenih mreža, od spotova, muzike, televizijskih emisija, radio emisija, nastupa, prosto znate i sami da, pogotovo u Beogradu, u ovako velikom gradu, ja mislim da ne postoji dan u toku sedmice koji nema neko dešavanje, nekog izvođača, sad ali je to neka, da kažem, baš zvezda sa estrade, ali uglavnom muzike ima svaki dan i muzike kakve god poželite. Tako da imate svega na onako, baš da birate, dobar izbor. Kada bih te pitao, da li bi pristala da se snima igrano na dokumentarni program o tebi i o tvom životu, da li bi pristala ili ne bi? Prvo, nikada me niko ne bi pitao da snima dokumentarni program o mom životu, zato što ništa zanimljivo tu ne bi bilo previše. Stvarno? Pa, tvoje kolege, neke sa kojima sam ja, da kažem, bliska, kroz šalu umeju da kažu nisi nam zanimljiva u smislu nekih, ono što si malo pre rekao u najavi, nekih skandala i nekih stvari koje prosto novinare čačkaju pa zanimaju, pa prosto tako prodaju tabloide i neke emisije. Ja sam samo jedna obična žena koja se bavi poslom koji voli najviše na svetu i živi jedan krajnje običan i normalan život. Sem što, eto tako, petkom, subotom i nedeljom pakuje kofere, šminka se po 20 puta, ali u principu sve ostalo propratno je apsolutno isto kao kod bilo koje žene koja večeras gleda ovaj program. Dobro, kada bih te pitao kako je krenulo tvoje tecino prijateljstvo, šta bi mi rekla? Kako ste se upoznali? Jao, presmešno. Stvarno? Presmešno i prestrašno za mene. Pa zašto? U principu, da kažem, najveća zvezda koja postoji što se mene tiče. Da te pozove da pevaš proslavu u vreme kada si ti, da kažem, mali.
je bila onako veliki znak pitanja da neko nije nešto pogrešio slučajno. Nemoguće da se o meni radi. Sjećam se i dana kad je to bilo, spremili smo nešto, mama i ja. Čak mislim da sam mutila neki fil za tortu. I zvao me kolega koji je tada svirao sa mnom i rekao je, znaš što ima novo, Ceca nas zvala da sviramo Slavu. Ja kažem, dobro, ko je Ceca? Mislim, pa, Ceca. Ja kažem, čekaj, bre, nemoguće. Jer mi u tom trenutku zaista to bilo onako nekako kao neki film ili neka skrivena kamera. Kasnije smo došli do toga da je zapravo Bilja Spasić, ja mislim, čak i bila kum tom dešavanju i tom događaju. I mi zaista odlazimo prvi put u njen dom, da kažem, gde ona zapravo i pravila sve te svoje čuvene žurke, slave, proslave, dečije rođendane, njene rođendane. To je zaista trajalo, da kažem, dugi niz godina smo mi bili nekako tu više inventar, kao ta saksija tu stoji i oni su tu. I bio je to onako jedan vrlo zanimljiv trenutak. Iskreno nisam očekivala uopšte ni takvu reakciju, ni... ne mislim da sam mislila nešto loše, ali sam bila prosto onako mislila da će to sve drugačije izgledati, da će ona kao neko ko je toliki, da kažem, biti onako prilično rezervisana prema nama koji smo tako mali, došli tu kod nje da zabavimo goste, što bi se sad mi nešto tu sad specijalno pozdravljali. Ali zapravo od tog prvog trenutka sam u stvari shvatila zaista kolika je njena veličina. U svakom smislu te reči. Pojavila se onako besprekorno skockana. Mi smo došli da sve to namestimo, da se zvuk sredi i sve to da obavimo. I ona je prišla za sto, prvo kod mene došla da se rukuje i rekla sledeću rečenicu koju ću ja zaista zauvek zapamtiti. Konačno da upoznam svoju omiljenu pevačicu. Wow. To je za mene bio znak uzvika i dovoljno za naredni period i da kažem i našeg daljeg druženja i viđanja tako nekog čestog. I zaista te večeri, svi tu za stolom, moje kolege koji smo bili tu, smo shvatili u stvari zašto je ona toliko velika i zašto je toliko ljudi vole i da kažem... količinu sve te njene ljubavi i njenog, da kažem, normalnog ponašanja i svega, a da jedna žena bude toliko velika zvezda, a da bude tako obična i tako divna. Ono što mi je zanimljivo, tebi je Bilja Spasić napisala nekoliko pesmog, s nevrom čak imendan. Da, da, Bilja je samo imendan radila. Aha, imendan. Jeste, i onako jedna pesma koja je, pa da kažem, na neki način je obeležila... Ne volim baš reč karijera, ali moram je pomenuti. Biće još pesama o karijeri, čekaj. Pa hoće kako ne, da. Ali eto, stvarno jedna balada koja je meni, da kažem, otvorila mnoga vrata i nešto što i dan danas se onako sluša i voli. I pesmu koju mi prvenstveno volimo i da izvodimo, pa i da čujemo. Obično pitaju pevače koja je njihova biografska pesma. Je li ima nekada je tebi u repertoaru ili nema? Ne, samo ja nekako tvrdim da zaista... Svaka pesma, svaki stih je nečiji život. U svakoj pesmi zapravo možete se naći negde. Nije ni jedna koja je pisana, baš, da kažem, pisana za mene, ali pesma na koju sam možda ja nekako najviše me možda pogodila, opet kažem, to nema nikako veze sa... Nekako celokupna i melodija, i harmonija, i taj tekst, i sve je nekako to pesma i u dobro i u zlu. Znam da mi je to stvarno bilo... Jako mi je teško palo da je pevam u studiju. Bez obzira, ja sam onako jedna poprilično emotivna duša, što i nije baš tako dobro. Ne bi se reklo samo da znaš. Ne bi se reklo da. Pa dobro, ne poznajemo se, ali da smo dva puta seli da popijemo kafu, ja mislim da bi tebi sve bilo jasno. Znači ti znaš da si isplačeš onako kod kuće na normalno? Isplače se, bit će mi lakše, jeste. Da, pa ja uglavnom svaki dan plačem. Bar zbog nečega. Da li zbog neke bake koja prodaje cveće na ulici ili zbog mile i velike ljubavi koje osjećam prema njoj ili zbog muzike ili ne znam, prosto to je nešto što je, da kažem, nekako... Ali Svetlana to zna. Dobro. Hajdemo na lepše teme. Može. U prethodnoj epizodi imali ste prilike da vidite kako izgleda pripreme za najgledanije takmičarski šov Zvezde Granda i kako to izgleda iza kamera pre nego što se upale kamere i snimaju taj najgledaniji šov program. Hajde da pogledamo zajedno kako su izgledale jedne pripreme. Koji ste vi? Lutić. Gotovi ste. Krenula sam sa 21 kandidatom,
A prošle godine mislim da sam imala, sad ne bih želala da lupim, ali ja mislim da sam imala 27-28. To je bilo strašno. To je bila, to kao jedan razred. Ali kada ih pre... Mislim, Marija i ja uvek imamo najviše, to je definitivno. I, i sada i ove godine nas dve imamo najviše kandidata. I velika je borba, baš je onako i tenzično i napeto, ali koliko god mi delovali ko rogovi u vreći, članovi žirija, atmosfera je pre i posle snimanja i u pauzi snimanja fenomenalna, ali je potpuno i normalno da imamo sukob mišljenja i da se ne slažemo sa nekim reakcijama žirija. I ja, bar sam otvorena, meni kad se nešto ne sviđa, ja kažem. I kada mi oštete kandidata, ja takođe kažem. Možda nekad budem možda malo oštrija, ali šta ću, to je jače od mene. Prosto ne mogu da kontrolišem emocije. Gde ste, publiko? Kako ste, lutke? Ništa nisam spavala, najebali ste. Kad si došla? Treći noć, zaspala sam jutros u pola sedam. Šta si radila? Jetla i gledala seriju, nisam možda da spavala, nema šanse. A kad odeš tamo? Kad odem tamo, zaspim u 6 uveče. Ne, meni je super. 6-7. Ustanem rano ujutru, ali kad se vratim ovde... Ja kad odem, meni je top. Odba se priviknem. Ali kad se vratim... Slušaj, sanjala sam te noći. I? Ne mogu, ne možu to. To su moji. Sad se snimu. To su moji to svi znači. Sad sam bila egzotično. Neki poligri, grad, Slađo, ti si prvo bila u Frenki bendu, posle toga si prešla u Allegro. Da li si nekada razmišljao da se pribiješ u Zvezde Granda? Nisam. Ja mislim, kad sam ja počela, nije bilo takvih nekih emisija koje su bile tog karaktera. Bio je Trikadur zapravo, to je bilo davno. I čak sam, nešto je bila priča, pre nego što ću ući u Frenki da probam tamo. Ali onda se dogodio poziv njihov da budem deo benda i onda je to sve tako nekako spontano krenulo. Jedno lepo putovanje moje kroz muziku, definitivno. Kakav je tvoj utisak nekako o Zvezdama Granda? Gledaš, verovatno pratiš, neko mišljenje tvoje? Pa... Divno je što u stvari imaju priliku da se pojave u tako velikom projektu, što kažem, pre mnogo godina toga stvarno nije bilo, da daju šansu da pokažu šta znaju i da se lepo druže, da izvuku najbolje i maksimum od tog jednog velikog projekta zaista, da ih ljudi upoznaju, da opet sa druge strane da pokažu definitivno nešto svoje, i nešto što je autentično, da ne zaliče jedni na druge, da dobro iskoriste to što je zaista skupo. Skupo je, generalno je skupo, tako da... Ipak je ozbiljan marketing u pitanju, vidiš se. Apsolutno, apsolutno, tako da... A opet pre svega da uživaju u tome, ako ikako moguće. Mada sve je ređe da neko u nečemu uživa. Prijave se da bi pokazali nekom... mlađem ili starijem kolegi koji je bio prošlu sezonu, da će oni možda biti bolji i uspešniji. Prijave se zato što ih neko potapše po ramenu i kaže da su savršeni, a nemaju možda pravu sliku o sebi. Svašta nešto, ali zaista Zvezde Granda su donele toliko kvalitetnih pevača i izvođača koji su danas stvarno velike zvezde. I opet kažem, to je jedan onako, jedan dobar vid promocije, samo ako znate da ga iskoristite da kažem, na pravi način, da čujete i da učite od svih tih ljudi koji su tu u žiriju, da pokupite najbolje, da promenite sebe koliko je to moguće i ono što je najvažnije, da uživate i da se dobro zabavite. Je li strog žiri, smatraš da jeste ili nije? Pa nekada... Ti gledaš kod kuće i pogledaš kao previše. Pa ranije dok sam gledala, iskreno da budem, nije mi se, nikako mi se ne dopada ni podaštavanje, vređanje bilo koga. Kogod da je, da li je debeo, da li je ovakav, da li je onakav, da li je... Mi smo svi, jasno nam je da, kao što oni kažu, da to mora da bude paket. Da morate imati i fizički izgled i dobro pevati, i imati neku harizmu i doneti to na najbolji mogući način, i scenski nastup, i garderoba, i sve je to jasno. Ali oni da su znali sve to sami, da su imali potporu i finansijsku, oni ne bili tu, nego bi već snimili pesme i bili neko ime na estradi. Tako da su tu došli da ih oni, mi,
kogod tu bude žiri, nauče nečemu, da ih malo koriguju, edukuju. I ono što se žiriju ne dopada, da prosto im to saopšti. Ima raznih ljudi, ima dece koje su tu došla veoma nesigurna, koja, ja verujem da ne postoji niko ko se pojavi na toj sceni, a da nema tremu. Treba za nekih 3, 6, 4, 5 minuta da pokažete i date najbolju verziju sebe. To je u 90% slučajeva nemoguće. Zato što ste putovali. Neko je došao iz grada, vozio se 300 km, nije jeo, nije spavao, galame, pričaju, izgube glas dok se druže tu u tom backstage-u. Još možda i pevaju negde pre toga. To je stres. To je jedan, mislim, oni su svi došli tu sa nekom idejom da će sutra, za godinu dana, za dve godine biti neko i nešto u smislu estrade i imena. Oni što pobede nikako ne znači da su najbolji. Tako da samo treba se prosto boriti i nekako naći neki, da kažem, neku sredinu da opet, kažem, uživaš u tome, da izvučeš najbolje od toga i da prosto sutra te Bog pogleda i sklope se neke dobre kockice, da se pojavi neki dobar producent i neko ko će ti zaista usmeriti na pravi način. Kada smo kod žirije, da li bi ti nekada pristala da budeš deo žirije? Bih, zato što mislim da sam i tekako neko ko je kompetentan da govori o kvalitetu muzike. Ne sad da li se neko obuku ovako ili onako, ali kad pričam, znači, o pevanju, o pesmama, o glasu, mislim da bih zaista mogla sedeti na nekoj toj stolici, a sa druge strane da bih imala mnogo toga dobrog da im kažem. Možda sad kod mene ne bi valjalo što bih ja to... Sad bi moj kolega Šaran rekao, čuveni producent, ne bi ti to znala da upakuješ, ti si emotivna, ti bi tu pola emisije proplakala, te bi bilo žao da nekome kažeš da ne zna da peva, ali ja bih zaista gledala način da sve to nekako spakujem. Jesi bila nekad u žiriju, nikad nije kasno, ili jesi ili nisam, ne mogu setim? Jesam i nikad nije kasno. I Zvezda Granda imala sam, uvek imam svoju rolu, ja to odradim isto kao i Žika. Pa prosto sam takva duša, ne znam šta bih ti rekla. To je nešto što izađe iz vas bez da vi to kontrolišete. Takav mi je i otac bio i to možda su i neki geni, a možda sam i to po prirodi čaknuta, tako da to tako mora da bude. Šta da radim? Je li ima iskrenog prijateljstva na estradi ili nema? Ima, i tekako ima. Ako si ostvaren kao osoba, ne mislim samo kroz ovaj posao, nego generalno kroz život, nema mesta ni sujeti, ni mržnji, ni zajedljivosti. Svoj si na svome, mogu samo da ti budem dobar drug, podrška, rame za plakanje i još jedna čašica više kad se nešto slavi. A ima. Jel ti izdao nekad neko od sestrade ili nije? Pa nije mi izdao. Imala sam, da kažem, jedno lepo druženje sa jednom koleginicom koje je prosto prestalo... Putevi se razdvojili, mišljenja se razdvojila, životni stavovi se razdvojili bez nekih teških reči, svađe ili bilo čega drugog, ali Bože moj, mislim, i to se dešava. Bitno je samo da kada sa nekim, da kažem, prestanete da kontaktirate, nemate nikakvu ružnu reč, jer to onda govori i o vama. Tako da je to... Ali to je zaista jedina osoba sa kojom ja, da kažem, ne komuniciram. Ne mislim ne komuniciram, nismo se zaista svađale, ali svi ostali... Zahladnili su odnos jednostavno. Apsolutno, da. Svi ostali ljudi stvarno sa ove strade znaju da sam ja neko ko je tu uvek, ništa ne odmažem, pomognem koliko mogu, lepo se uvek pozdravimo, vidimo se, sve što kaže, ispratim sve što radi, taj neko, volim da budem podrška i ako je koncert u pitanju, neki novi spot, neka nova pesma i mislim da je to jedna onako doza kolegijalnosti koja je krajnje normalna, da to nosite iz doma i bitno je samo da ne odmažete nikome, da ne, što bi rekli, poturate nogu ili nešto slično. Sve se nekada vrati u životu. Jeste, ali da, eto, da kažem, ja se zaista radujem svačijem uspehu i svačije sreći. Sada obično bi ljudi pitali, ti i Zoran ste 9 godina bili prvo u vezi pa ste se venčali. Šta ste toliko dugo čekali? Pa, ne znam. Sad bih vam rekao, čekala je da je zaprosim. Šalim se, pa nije, nekako je to sve kod nas vrlo, da kažem, spontano išlo. I bez nekog plana i programa, ali od prvog dana čini mi se da je... Da prosto smo znali da smo jedno drugom, da kažem, dom i porodica... I da će to samo od sebe doći. Koliko ti znači njegova podrška kada ti, ne kažemo,
Ljudi obično idu na posao kada ti dolaziš sa posla. Apsolutno. Pa znači, zato što mi smo nekako uspeli da nađemo, što bi rekli, pravu meru. Sasvim slučajno, da kažem, je on zaslužio i dobio svoje mesto, da kažem, u ovoj jednoj ozbiljnoj firmi, koja onako jako lepo posluje. Ono što sam rekla malo pre, volimo ovo što radimo, zaista se trudimo da budemo što bolji svakog dana. On je nekako tu uplovio. Kada sam se ja porodila sa Milom, jasno je bilo da ja više ne mogu sama raditi mnoge stvari, od sastanaka, bukiranja hotela, karata avionskih, milion stvari, znaš i sam. I na kraju da si dopevaš. Da. Pa u principu odlučila sam da samo pevam. Da budem lepo i da samo pevam. I on mi je pomogao u tome stvarno da mi prosto ovaj posao bude, da kažem, lakše koliko je to moguće, a moguće je. Tako da zajedno smo na putovanju, zajedno smo u ovom poslu. Jako je lepo kada vas neko prati, razume i zaista vam je podrška u svakom smislu. Bez nekog objašnjenja, bez nekih... rasprava. Pa ne rasprava, nego jako je važno kada neko sa kim živite zna... I, kako dišete? Zna trenutak kada je jasno kad treba oboje da ćutimo, kada smo umorni, kada sam ja umorna, pa sam nervozna, kada sve to... neko treba da vam bude prvenstveno drugi, prijatelji, onda sve to drugo. U jednom intervju si ispričala kako ti je seka Aleksić dosta pomogla kad je pitanje trudnoće i nastavak svega toga. Jeste. Jel ti to, kažemo, bio neki najteži period u životu? Jeste, ili ti je pre toga bilo još nešto teže? Ne, to je, ne mogu da kažem najteži, to je bila jedna onako... Neizvesnost možda? Ne, jedna ozbiljna borba kada ste vi tu sad da pokažete koliko ste jaki. Ne da pokažete svetu, čak ni svom partneru, nego samom sebi, da taj period koji je jako bolan za svaku ženu, prosto da ga prođete. To su trenuci kada ni partner ne može da odlučuje umjesto vas. Tu ste vi oni koji ste naj... Ja sam najvažnija sama sebi. Onaj trenutak kad ću ja reći, dobro, hoćemo li probati ponovo, hoćemo li se truditi, da li ja to mogu ili ne mogu, to je zaista bilo samo na meni. Zoran je bio neko ko je to apsolutno ispoštovao i razumeo. Jer ako vi sad posle jednog neuspelog pokušaja, pa drugog neuspelog pokušaja, pa trećeg neuspelog, vi ako sad još imate pritisak od strane partnera, kad ćemo, hoćemo li, možemo li, to su neke rečenice koje vam ono, prave još dodatni stres. I gubiš sigurnost. Ne? Apsolutno. Nego prosto mora da taj neko da vas pusti, da vas to sve prođe. Trenutak kada sam sama sebi rekla, dobro, jel može da se dogodi da ne bude? Može. Šta ćemo tad? Ništa. Moramo da živimo, jel' tako? Ali ja sam negde ubeđena zaista 100% da je žena došla na ovaj svet da zaista bude majka. Da donese još jedan novi svet u život. I bila sam sigurna da će to da se dogodi, samo nisam bila sigurna kad. I onog momenta kad sam sama sa sobom raščistila neke stvari, sama sa sobom razgovarala, znala sam da će tad sve da krene kako treba. A Seka je bila neko koja je zaista bio uz mene svake sekunde. Poslala me na kliniku koja se bavi poteškoćama i prosto tim, da kažem, neuspelim trudnoćama. Je li to ono u Pragu, vratno će se mnoga žene pitati? Ne. To je klinika u Beogradu. Ja sam zaista bezbroj puta i na Instagramu pisala o tome. Klinika se ranije zvala Ivanović, sada se zove Teofanović. Jedna doktorka koja je stvarno sjajna, koja me primila kao, ne kao Sekinu prijateljicu, nego kao nekog koji ima problem. Što je bilo jako... Kao svaku drugu ženu u Srbiji. Apsolutno, apsolutno. I radili smo niz nekih, da kažem, pretraga, razgovora. Poslušala sam sve njene savete i bila apsolutno jedan vojnik u tome što mi je ona savjetovala i što mi je predlagala. I eto, gospođica ima 4,5 godine, jedna jako vedra i nasmejana curica, Bogu hvala, zdrava, sa onako jednom lepom energijom. I tako da, eto, moje žene sve je moguće, zaista. Koje karakteristike ima Mila tvoje, a koje Zoranove? Tvrdoglave na oca. Šta ću, morala sam da kažem. Jel da je morala sam da kažem? Ja to malo, ja volim da se šalim često. Onda otac najviše popušta, verovatno. Pa ne, kažu da je pokupila od oboje stvarno ono najbolje što mi nosimo. Ima svako od nas, naravno, svoje mane.
onako na Zorana ima tu neku, da kažem, širinu, inteligenciju, stvarno onako nekako je široka, bez obzira što je tako mala. Na mene onako totalno blesava. Tako mala, ume da se šali, preemotivna duša. Znači na tebe? Katastrofa. Nisam baš presrećna što je to tako, ali šta da joj radim? Moraće da se bori, sad ne znam koliko je sad pametno da se suzbija ta emotivnost i ta neka empatija. To dobijete nekako po rođenju, to se ne stiče. Mene je možda malo, da kažem, očvrsno ovaj posao i prosto borba kroz život, ali ipak mi je draže da je neki emotivac nego da je neko ko je onako tvrd. Mada i suprug je jako emotivan, bez obzira što kao muškarac, pa tako krupan, pa nema šanse. Ali jeste stvarno, tako da nekako sklopilo se sve i dobro je. Polako, Slađo, da otkrivaš sve, treba stigneš do kuće. Evo, sad imamo jednu zanimljivu igricu. Ja tebe pitam šta misliš o neki... Ja tebi govorim imena nekih ljudi, a ti mi kažeš koja je tebi prva asocijacija na njih. Lepa Brena. Duge noge. Ana Bekuta. Divan glas. Dobro, sad možemo pitamo i za Seku. Koja ti je prva asocijacija, privatno, ne poslovno? Da, deca. Deca, da. Dobro. Jako je onda. Adil. Adila, frizurica. Dobro, Teja Tirović. Đuskanje. Dobro, Rada Manojlović. Kosa. Da. I Vesna Zmijanac. Vesna Zmijanac, ruke ovako. Uvek je nekako, to mi je... U spotovi makar. Jeste. Mala sam bila kada su njeni spotovi bili ti tako u snegu, u bundi i sa tim tako širokim, raširenim rukama. Onako, to mi je nekako značilo neku veličinu i neku širinu, onako kad sam bila, tako da kažem. Jesi uvek slušala te tužne pesme kao što su Svatovi i sve to, ili si uvek slušala neke veselije pesme? Pa, čini mi se da sam krenula s nekim veselim. Dobro. Tako bi moja majka rekla da... Ja mislim, četvrti mi rođendan bio kad sam spremala koreografiju. Sećam se, 4 svećice su bile na torti. Ja sam se sakrila iza stolice, imala sam neke perle, neke narukvice koje su bile prevelike, normalno, pa sam morala ruku samo ovako da držim. I mislim da je baš Brena bila na repertoaru. Jesi bila nemirno dete? Ne. Ne, nisam. A sestra? Sestra je bila katastrofa. Sestra je bila katastrofa. Ja se nadam da ona ovo gleda. Pa bila je ona što vrišti, ciči, ne majka da ide od kuće. Stalno je bio neki problem. Sad je onako poprilično smirena, tiha, a ja sam opet bila... Mama kaže da me staviš sad tu kao dođemo u goste negde, ništa, ja to ne diram, ustanem, pitam mogu li ustati. Mislim da smo se nekako vremenom malo možda zamenile. Zamenile se uloge. Ja što sam starija, ja sam tako da kažem bleskastija, a ona opet onako mirna, poučena. Čuli smo šta ti misliš o nekim ljudima, a sada čujemo šta ljudi misle o tebi. Opa, bato, ajde. Pitali smo građane Srbije šta misle o Slađi Allegro. Pa hajde da čujemo. Koji li su to građani Srbije? Pa i neki prijatelji. Ajde da vidimo. Pa misli da je slatka, da lepo peva i to je to. Znači, slatka devojka, lepo peva, lepo je videti, mislim da je okej osoba. Sve okej, mislim, lepo peva, dobra je, ne pravi nikakve skandale, sve okej. Pa zvala bih i na neku svoju proslavu da peva. Ne znam pesme, šta ti kažem, znam ju kao kako izgleda. Lepa, da. Jedino to mogu kažem, a sad pesme, nemam pojma, ne slušam to. Slatka je, pristojna, drugačija je, razlikuje se od drugih sa estrade. Sve najbolje. O Slađi, iskreno sve najbolje. Skoro sam bio na jednom njenom nastupu i baš mi se dopala kako je napravila atmosferu. Stvarno bilo je vrh, tako da Slađa sve pohvalno. Ona deluje jako skromno i jako je lepa, jako lepo peva i drago mi je što je uspela da se ostvari kao majka. Slađa Allegro je jedna najodgovornija osoba koju ja poznajem, jedna od najboljih u ovom poslu i moram reći divan prijatelj i divan sagovornik. Verovno se Keta jako dopala. Koga mi je zanimljivo. Čak i tvoje prijatelje. Iznenadili ste me prijatno. Sa mene zanima, kako ti nikad nisi odlučila da živiš u Beogradu, nego si non-stop u Obrenovcu od rođenja? Da, pa baš zato što sam od rođenja, mislim. Aha, nisam. Da, nisam imala nikada potrebu da pređem, da kažem, u veliki grad. Blizu smo,
pogotovo sad kad imamo taj čuveni Miloš Veliki, što je meni najvažnije, na aerodromu smo za 20 minuta. Pogotovo kad smo dobili dete, generalno mislim da je život u manjoj sredini danas za dete mnogo bolji, mnogo lakši. I super se mi snalazimo, meni je tu mama, tu mi je sestra, njena deca, prijatelji, kumovi. Prosto ne vidim ni jedan razlog zašto bih došla u Beograd, sem sutra možda kada Mila bude htela neku, ne znam, srednju školu ili višu ili fakultet ili šta god, da bismo možda onda prešli, ali do tada, eto, da uživamo tu kod nas. Ono što ljudi mogu da primete, ti tokom karijere nikad nisi igla na tu kartu lepote, zavodljivosti, već samo na kvalitetu glasa. Koliko ti je negde pomoglo, a koliko, da kažemo, odmoglo, neko rekao, pa ona ne pokazuje te svoju zgodnoću na sceni, već je samo bitan glas? Pa, da se skidam da bi neko video koliko sam ja sad zgodna, to mi je totalno besmisleno. Bavim se muzikom, jel te, ne ni modelingom, ni daleko bilo nečim drugim. Nisam prosto svoj put videla nikada drugačije od ovoga kako sam uradila. I što bi rekao Čola, ja tu ništa ne bi dirala. Dobro. Volim, kao što sam malo pre rekla, stvarno beskreno volim muziku. To je onako moja velika ljubav. I samo tako sam prosto birala svoj put. Mislim da nisam ni u čemu pogrešila. Možda je to sve moglo brže. Da smo spojili, jel te, i tabloide, i skandale, i kartu na koju, mislim, i mnogi pucaju, da. Ali nisam nikada ništa radila sad da sednem, pa kao sad ćemo da vidimo šta bismo tu mogli. Ne, snimamo pesmu, ono što nam se sviđa. To pevamo, to radimo, putujem, radim s ljudima koje volim, bavim se poslom koji volim, to sve dobro ide i ljudi to vole, cene, prepoznali su kvalitet i da kažem tu moju energiju i tu pozitivnu stranu i to ono što mi je najvažnije. Ne bih nikada u životu dozvolila da radim bilo šta što mi, mislim, ne priliči da osramotim sutra majku ili tog oca koji više nije sa mnom, ne bi to podnela zaista. Svako bira prosto put kojim će da ide. Ovo je stvarno bio moj, lično moj odabir, bez saveta trebala bi ovako ili onako. I zaista smatram da nisam pogrešila. A recimo, je bila neka pesma koju je tvoja koleginica snimila, ti si je pre toga odbila, na primjer? A danas, na primjer, kod dobar hit, poznate, pa, peva se. Pevala sam mnogo demo snimaka u studijima i postoje pesme koje su mi se možda dopadale, ali bih ja to opet nešto malo kao čačno promijenila, neku riječ u tekstu ili nešto, ali svakako mislim da svaka pesma nekako zaista nađe, da kažem, svog izvođača. Eto, danas, sad taj Imendan, ja ne mogu da ga zamislim nekako sad u ovom trenutku da ga iko drugi otpevao, bez obzira što bi verovatno isto, mislim, bila dobra. Ali dešavalo se sa pesmom Žena od Sultana koju sam ja otpevala, i demo i prateće vokale i sve, pa je Tijana snimila i postala, ne znam, čudo prirode. Pa ta je pesma proslavila na neki način. Apsolutno. I onda su svi rekli, pa dobro, zašto ti nisi uzela? Pa zašto si kao pustila da ta pesma ode nekom drugom? Ne, ja kažem, da li ikad iko mogu da zamisli mene da pevam tekst Žena od Sultana? Ja sam dobila taj tekst jer sam ja normalno zamrčala od mog producenta. On prvo donese meni da ja to nešto kao pregledam i dam sud. I ja sam stvarno pročitala i rekla, ovo je odlično, ali ovo ne mogu. Mislim, super je sve to, ali prosto ja ne vidim sebe u tom tekstu i ja zaista garantujem da sam ja otpevala tu numeru da ona ne bi upola prošla tako dobro, jer se ovde spojile, mislim, spojilo se nekoliko faktora. Apsolutno. Od njene mladosti, lepote, onakog spota i svega toga, ja to ništa ne bi tako radila. Aha. I onda bolje da ne čačkam. Čekaj, se nekad sukobiš sa Šaranom, kažeš ja neću da radim, a on te tera da to uradiš. Da, da. Ne, ja neću, a on tera. Ne, nikako, nego shvatila sam pre mnogo godina da ja prosto nemam nos za te stvari. Da stvarno treba da... Kako pa i toliko pesa? Ne, ne, ne. Ne, ne. Rodiš se sa talentom da prepoznaš nešto. Ja mogu sam kažem šta mi se sviđa i u čemu ja sad kao lično uživam. Ali verovatno masu pesama koje bih ja izabrala, on nikad ne bi. I obrnuto. Ali njegov rad, pesme kao što su i Afrika, i Neka ide život, i Bataljon, i Jelen, i mislim, mnogo, mnogo numera koje, da kažem, on radio, su pokazale da mu trebam prosto verovati.
I ja sam se apsolutno pustila u to. I kad je spot u pitanju i bilo kakva tada, kažem, video prezentacija, nekada ja nešto kao negodujem, ali onda sedem i kažem, dobro, upravo je 100%. Desi se stvarno nekada da nešto onako striktno ne želim. I onda on se trudi da to... da to malo koriguje. Ima dana i kad me slaže, ja kažem ne želim da glumim, on kaže nećeš glumiti, ja dođem na set, on kaže e sad moraš ovo i ovo, ja nemam kudi, prosto moram da popustim. Ali znaš kad nekog znate toliko dugo godina i taj neko je zaista zavređuje da ga i poštuješ i da prosto imaš poverenje u njega, tako da ja to stvarno se onako prepustim se i pustim da... Ja samo uđem u studio zaista i dam svoj maksimum što se tog dela tiče. Istraživali smo šta ljudi pretražuju o tebi na Google. I sad ovako, prvo ide Slađa Allegro ime. Pravo ime. Zato što vratamo koje ti je devojačko prezime, koje ti je... Da, Dragaš je prezime, da. Dobro. Slađa Allegro borba, to je vjerojatno ovo o čemu smo pričali već. Jeste. Ja mislim da je to u stvari najviše... Ne ima još nešto pretražuje. Ljudi zanim. Ajde, izvolite. Dobro, Slađa Allegro i Šaran u vezi. Gluposti. I Slađa Allegro pre operacija. Čega? Pa ne znam, vjerojatno Google je dala si nešto nekada kao tražene slike kad si imala 19, 20 godina, pa da uporede dala si nešto radila na licu i to. Dobro, mislim da ljude to generalno jako zanima. Presrećni su kad nađu fotografiju od neke moje koleginice koja je, na primjer, imala, morala da nosi, na primjer, protezu ili korekciju, uradila zuba. Oni su presrećni tada, zato što mogu da upru prstom i da kažu, ha, vidi kako je bila grozna. Normalno da se svi godinama trudimo da izgledamo što bolje i što lepše, to je krajnje logično. Ali ako ta neka cura koja sedi iza tog telefona je sama sobom, da kažem, nezadovoljna, ona je presrećna ako nađe neku fotografiju gde smo mi manje lepe, to je ružne. I onda neka ih, dobro, što da ne. A operacija nije bila ni jedna, sem imala sam carski rez kad sam se porodila i operisala sam bruh kad sam bila mala. Pa moram da budem duhovita malo kad su već kad već pitaju operaciju. Sad kad smo već privodimo kraj emisiju, ako bih te pitao koje stvari ti to nedostaje u životu, šta bi mi ti rekla? Meni samo ljudi koji su otišli, kojih više nema. Moj otac mi nedostaje zaista svakog dana, u svakom momentu. Žao mi je što nije tu da vidi nju. A sve ostalo imam. Apsolutno. Imam miran san. Nikome dužna ni kriva, što bi rekli. Porodicu, podršku, posao koji volim, muziku koja je u stvari velika ljubav. Krov nad glavom, ništa ne kisne, letovanje, zimovanje, ali da je sve u meri, imamo fino da pojedemo, popijemo, imamo da pomognemo ljudima kojima treba pomoć i to je ono što je najvažnije. Sve preko toga bi bilo previše. Što bi ti rekla, malo pre citirala Čolu, ne bih ja to ništa menjala. Ništa ja to ne bi dirala. To je to za večera, zagledalci. Hvala vam na pažnji. Vidimo se za 7 dana sa novim gostom. Hvala i vama. I doviđenja. Hvala i vama.